koliko god je protivnik kvalitetan ili manje kvalitetan, ali ovaj, pobeđivati svaka tri ili svakih sedam dana, generalno znamo da nije lako. I onda ovaj, dešavaju se kakve situacije, to neko jedno iskustvo s gostovanjem imamo, ali jednostavno organizacija tih utakmica, a uslovi kao uslovi, ajde, negde su ovakvi, negde su onakvi. U Paraćinu su uslovi bili dobri za igru, ali recimo se pojavi situacija da ne znam da li ima dva ili tri skupljača lopti. Onda ekipi koja treba da dobije tu utakmicu, koja odgovara da lopta bude, da se igra, da lopta bude u igri, da ima nekog ritma, mi smo tamo trpeli dosta to prvo poluvreme, znači jednostavno to se odugovlači bukvalno od drugog, trećeg minuta, znači nema, ubija se igra s te strane i onda je to eventualno neki problem. Šta je razlika tu? Opet kad vi uđete u prvu ligu imate ovaj, imate neki prostor i mogućnost da i ne dobijete i da izgubite i da izgubite možda dve ili tri, pa onda dobijete dve i tri, sve tu nekom, ovaj, bit ćete tu negde u sredini ako imate takvu ambiciju, a ovde je situacija takva kakva je sad. Ja pričam s igračima, nadam se da su svesni, imaju ono što sam rekao i kvalitet i dovoljno iskustva da to prepoznaju i da znaju da moraju svaku utakmicu da reše. Sad opet smo mi malo u nezgodnoj situaciji, boljoj smo situaciji nego na samom početku, na samom ovom dolasku, kad je bilo minus 7, sad je to smanjeno ovaj, posle poraza Temića u prošlom kolu. Ali opet imamo moranje pobeđivanja da nam protivnik opet ne bi odmakao ili eventualno da neki njihov kiks ovaj sačekamo i da se još približimo. I kažem vam, daće nam koliko sutra Dubočica i tamo sljedećeg vikenda Car Konstantin odgovor na to da li možemo i koliko možemo u kontinuitetu stvarno da radimo dobre stvari i da dobijemo. U stvari ove tri utakmice imaju neku vrednost, svako ima vrednost naravno, Dubočica jeste nekad bila ime, sad je mladi tim, ali makar ima te tehničke uslove, ne znam koliko je teren dobar za Planjac, jedna ekipa koja se zna kako igra, pa onda Car Konstantin uvek neugodan, tako da ove tri utakmice treba napraviti i kod igrača preneti im, mada verujem da oni to znaju, tu neku sigurnost, idemo, moramo da dobijemo. A jeste, svakako, ja sam im negdje rekao da smo imali situaciju da, bar po onome što sam tu video i kroz neke utakmice koje sam gledao i sad ove dve koje smo igrali, da smo eto otprilike od jedinstva pa ovoga Pukovca prošlo kolo pa idemo nekako kao da idemo stepenik po stepenik, odnosno sve ka težem i težem protivniku i ovaj, imamo situaciju da ove tri utakmice možda i najzahtevnije, pa ne možda nego verovatno u odnosu na to koliko nam je još ostalo, možda 4-5 kola posle toga, u 10 dana tri utakmice koje ovaj moramo, trebali bi da rešimo na najbolji mogući način. Sad svaka utakmica nosi nešto svoje, ništa tu ne može da se predvidi, specifično je tu, možda neko dobije, pričam, crveni karton u petom minutu pa sve pada u vodu, ili možda ćeš ti već, kao što smo ovo lako otvorili, vodili već u 7-8 minutu, praktično završili sa dva gola iz prekida igre, tako da je sve sad to nagađati, ali ono što je najvažnije i što stalno ponavljam jeste ta njihova energija, samopouzdanje koje mora bude veće iz dana u dan, i zbog dobrog rada, i zbog dobrih rezultata, i zbog dobrih igara u krajnjem slučaju, i da samo tako sebe pre svega svako sagleda. Ako svako od njih donese najbolje što ima, ako donese tu energiju, ako donese tu veru u to da to može da se napravi, mislim da smo na dobrom putu i da ćemo napraviti to što hoćemo.